Dobro jutro, Stevo, kako smo? Šta Steva ruča? Poparu. Čoveč, polako si. Polako, pa kad se uzbudiš ne možemo da jedemo. Ajde. Volim poparu baš. Di su usta? Bravo. Bravo, mama pravi. Stigla me neka glad, spavao sam cijelu noć pa sad. Mora da se ručka. Da bom. Pa vi mislite da moj Steva jede samo kolače tako lepo? Da nije, ručam svašta. Juče sam ja pojeo cijelu mandarinu sam. Cijelu mandarinu si sukusi. Polako. Bravo. Aj sad kad posle doručka Steva će vidjeti da se šilja stava. Ajde. Polako. Polako, duže. Pa nam sve sad desi. Ajde. Ne, pa nećemo poti glupost, ajde. Kako Steva želi? Pravila mama poparu sa integralnim hlebom, ima Steva sve ručka. Pa da, mamina zlata. Koja je mamina zlata, Steva? Steva mamina zlata, pa nemoj da se čupaš, ajde. Aj, šta radiš? Aj, šta radiš? Mora malo da nagraviš, ajde. Dobro, da čekaj da brišem. Nemoj da mi prljavom rukom pipaš po kuhinji.